prošloj emisiji smo ustupili prostor interesantnim turističkim destinacijama u Srbiji, a u ovoj ćemo vam predstaviti Jošaničku banju, koja po cenama i sadržajima koje nudi može da bude mnogima od vas primamljivo mesto za odmor u nastupajućoj godini. Evo mene sa gospodinom Radenkom Cvetićem podnokopaonika. Šalim se, mi smo znači na štandu. Doživi Kopaonik i budi na vrhu, ali ono što je mene privuklo na ovom štandu jeste Jošanička banja. Gospodine direktor turističke organizacije Raška, Jošanička banja za Vojvođane, možda malo već zaboravljena, međutim ona dugo godina postoji, je li tako gospodine Cvetiću, ali se umeđu vremenu i modernizovala. Šta nam možete reći, zašto je dobro da recimo mi Vojvođani dođemo, čak i mnogi drugi ljudi koji nas gledaju širom Srbije, da dođu upravo u Jošaničku banju? Pa ključno ovo što ste vi rekli, nalazimo se podno Kopaonika, Jošanička banja se nalazi podno Kopaonika i to jeste jedna od velikih prednosti jedne banje koja se nalazi podno jednog najozbiljnijeg i možemo sigurno reći najmoćnijeg zimskog turističkog centra. S druge strane, Jošanička banja je jedna od retkih banja koja ima sa tri strane pristupa. Sve druge banje možete doći namenski, a ovde možete čak i proći kroz Jošaničku banju u tranzitu. A ono što jeste komparativna prednost Jošaničke banje jeste to možda što je bila zaboravljena. I za vas Vojvođane, nažalost i za nas koji živimo na toj teritoriji, unazad 7 ili 8 godina, tačnije od 2015. krenule su ozbiljnije investicije od strane turističke organizacije, pre svega naravno opštine Raška koja gazduje tim prostorom i resornog ministarstva, i onda smo taj deo prirodnog bogatstva, pre svega termalnu vodu, gde je najtopliji izvor sa 78,9 stepeni, naravno sa svim balneološkim svojstvima kojima raspolaže Jošanička banja, koji su potvrđeni od strane Instituta za balneologiju. Znači, stvorene su mogućnosti da smešteni kapaciteti koji su, kako vi kažete, stara ali zaboravljena banja iz kraljevskog perioda, i Jošanička banja je, nažalost, pre Prvog svetskog rata imala više smeštajnih kapaciteta nego što je imala pre 15 godina. Sada je se to, ova promena jako velika, desila kroz investicije u infrastrukturu, pre svega stavljanje u funkciju ove termalne vode, izgradnjom zatvorenog bazena, otvorenog bazena, rekonstrukcije kupatila iz 1935. godine, rekonstrukcije, mi ga zovemo starog, u narodu kažu tursko kupatilo ili hamam, znači stavljeni su u funkciju kapaciteti i sva ta svojstva, lekovita svojstva termalne vode o kojima smo do sada samo puno pričali. Sada, kažem, to je dovedeno na nivo turističkog proizvoda. S druge strane, smo podstakli pre svega investitore sa teritorije Jošaničke banje i mi sada imamo oko 200 kreveta kategorisanih, u pripremi oko 150 kreveta, tako da Jošanička banja u jednom danu može u narednom periodu sigurno da primi preko 300 gostiju. Naravno, kad nominalno gledate, to nije veliki broj, ali s druge strane, za Jošaničku banju i taj kraj to je zaista impozantan broj. Ono što je sigurno prednost Jošaničke banje u odnosu na ostale banje jeste cenovna politika koja je jako bitna, posebno za populaciju koja posećuje banjski turizam, odnosno koja je posvećena banjskom turizmu, a moram odmah da naglasim, pored zdravstvenog, naravno da je tu i rekreativni turizam. Naši su posetioci i gosti sa Kopaonika koji skijaju do 5 sati, a onda posle toga dođu i uživaju u termalnoj vodi, otvorenim bazenima. Zamislite, kad vam je sve pokriveno snegom, a vi se kupate u vodi koju moramo da hladimo. Obično zagrevaju vodu, mi imamo problem da rashladimo vodu da biste se kupali. A kažem, pre svega za ljude koji imaju zdravstvene probleme, i naravno penzioneri su naša ciljna grupa koja zaista može uz minimalne troškove da uživa u jednom prelepom ambijentu gde vama polupansion recimo košta nepune 3000 dinara. To je sada jeftinije nego možda kući da živite u Beogradu ili Novom Sadu. Evo, danas se nalazimo u Novom Sadu. Tako da zaista ja pozivam sve zainteresovane, pre svega udruženja penzionera i naravno sve ostale, da jednostavno proprate
cenovnu politiku i sve vrste usluga koje pruža Jošanička banja, a gastronomija je dovoljan razlog, pored termalne vode, da oni budu posetioci naše kraje. To ne sumnjam, hvala vam puno na ovom razgovoru i ovoj izjavi i što ste rekli, sa tri strane može da se priđe, ali sad su, eto, imamo i dobar put iz Vojvodine, preko autoputa mi možemo brzo da dođemo, Kopaonik i čitava ta okolina Raške pruža izvanredne mogućnosti čak i za šetnju. I jasno obilazak. Govore o kvalitetu vazduha, prirode i tako dalje. Vi ste ovde u Novom Sadu gde je možda malo čistiji vazduh, kad sam isti jedan Beograđanin kada dođe, nažalost, Beograd, najzagađeniji grad u Evropi, kada dođe podno Kopaonika i Jošanički banjica. Ono što je najbolje što ste pomenuli tu pred kraj razgovora jeste dobra hrana, u to sam se 1000 puta uverila da taj deo Kopaonički ima dobru hranu, a mi Vojvođani smo poznati gurmani, tako da pozivam sve u Jošanička banja, nezaobilazna destinacija, ne samo za penzionere, nego i za čitave porodice, pa i za mlade parove. Hvala vam puno. Naravno, hvala i vama. Ravangrad Wine Fest u podne. Mogla bi se nazvati već tradicionalna manifestacija koja 13 godina za redom u Somboru okuplja vinare i ljubitelje dobre kapljice iz regiona. Posetioci bi rekli, bilo je kratko, od podneva do popodneva, možda malo vremena da se sve proba, obiđe, degustira, proceni. Čak i za same vinare, nedovoljno vremena za razmenu iskustava, jer u tih nepunih pola dana trebalo je ispoštovati posetioce, organizatore, kupce, poslušati predavanje i prezentacije kojih je bilo u pratećem programu, ali i videti grad Sombor, kao što nam rekoše jedini izlagači iz Hrvatske, tačnije iz Novske, koji su eto prvi put na ovom festivalu. Gospodin Josip će nam reći, bavite se više od 2 decenije vinarstvom, ali kažete imate autohtone sorte, od kojih sorti pravite? A imamo autohtonu sortu Škrlet, znači to je autohtona moslavačka sorta iz Hrvatske u okviru Petrinje, Dugog Sela, Čazme, Garešnice, Novske, Kutine. Znači, to samo tamo se sadi i raste. Što je bila suša čitavo leto, kako ste bili zadovoljni ove godine? Ovako, bila je suša, ali onda nije nam toliko suša napravila štetu, nego krenule su kiše koje nisu stajale 2 tjedna, pa nam je natruvo grožđe i onda tu sad imamo problema. Evo, mi ćemo imati privilegiju da probamo neke od vaših vina, ali da li imate vi negde plasman u Srbiji ili ovo prvo pojavljivanje? Pa evo moje prvo ono pojavljivanje. Prije 10 godina sam u Mađarskoj izlagao, a evo sad je prvo slučajni izlet u Srbiju. Vi se niste razmišljali malo o nekom izvozu? Pa još nismo došli na taj nivo, mi smo vam tako jedna mala vinarija od jedno 15.000 litara, pa... E dobro, zato mi imamo privilegiju, šta nam preporučujete? Pa evo jednu normalno našu autohtonu sortu Škrlet, evo jedno polu suho. Hajde da mi nazdravimo. Sem vina i još ponekih izlagača jačih alkoholnih pića, bilo je srećom i proizvođača hrane, jer teško da bi bez ovih poslednjih degustatori dobre kapljice mogli da održe kondiciju do zatvaranja. Ipak se nešto mora prezalogajiti, a i kući poneti, jer vremena za odlazak na ručak pa i na večeru nije bilo, a tezge su mamile kako šarolikošću i asortimanom, tako i mirisima. Umeće vojvođanskih domaćica ovde ste mogli videti na jednom mestu. To je bila prilika da se degustiraju i kupe tradicionalni organski proizvodi koje nećete naći na rafovima supermarketa, a ujedno odlična prilika za prodavce da upotpune kućni budžet. E pa, dragi gledaoci, ako mislite da ste sve izgubili ukoliko ste ostali bez posla, evo gospođa Mira Lugumerski ovde na Wine Festu sa jednim izvarenim štandom i verujte, zanimljivija mi je nego svi ostali ovi vinari i ovi proizvođači rakije, jer Mira je žena koja se bori. Koliko radnog staža, Miro, iza sebe imate? 37 godine. I kada ste ostali definitivno bez posla? Definitivno bez posla sa početkom pandemije, znači skoro 3 godine, 2
i po. Ali ste dugogodišnja domaćica, ja verujem da svo to znanje i iskustvo kao domaćica ste jednostavno preneli u te tegle. Svakako, sve ono što sam sve ove godine za svoju porodicu pripremala, sada se umnogostručilo i trenutno relativno živim od toga, da. Znači, jednostavno samo ste jedno jutro osvanuli, pa neću da sedim kući, moram nešto i da zaradim, pa daj da unovčim bar ovo moje znanje. Pa upravo tako bilo je na svo to, pa neke pohvale prijatelja i rodbine koja je to probala, to mi je dalo neku ideju da pokušam da prodam to što se nekim drugim ljudima sviđa osim moje porodice, tako da s tim sam krenula neko vreme i dok sam radila, a onda kad sam potpuno ostala bez posla, onda sam to sve mnogo uvećala. Jeste zadovoljni, Mir? Pa tu i tamo, da, jesam, ovo je sezonski posao, to je u principu zimnica, ali nije loše, doda se na kućni budžet. Dobro, sad nas malo muzika ometa, ali čujem da koristite i društvene mreže. Da. Više deca, sve to okače na te silne neke prodajne mreže, ovo moramo, tako da bude i poručbina, bude svega. Neki ljudi već godinama sve to koriste, pa sami nas zovu, jave se, odnesu, za sad je to na taj način, ja se nadam da će to biti i veće i više i bolje. Pa sigurno, jer ipak je ovo u trendu, organski proizvodi, domaći proizvodi. Evo, čisto dali ste primer možda i nekoj, i možda ideju nekoj našoj gledateljki ili gledalcu da ne odustane ako je ostao bez posla, nije kraj sveta. Svakako da nije kraj sveta, nastaviti se mora kako god. Ja, pošto već imam 58 godina i tih nekih 37 godina staža iza sebe, malo šta je preostalo gde bih mogla, pa nekako razmišljam dok me zdravlje služi, ovo je jedan nešto u čemu se ja za sad komforno osjećam. To jeste mnogo posla i veliki umor, ali je nešto što ja volim da radim. Na kraju otkriješ da sve to voliš. Susreti vinogradara i vinara su odlična prilika za razmenu iskustava kao i za edukaciju koja nije izostala ni na ovom festivalu. Predavanje Ljubice Radan, predsednice Vinske akademije Srbije, na temu zablude o vinu, privuklo i našu pažnju, a neka pitanja smo morali da joj postavimo i pre samog predavanja. Na festivalu vina u Somboru veoma mi je drago što zatičemo gospođu Ljubicu Radan. Vi ste predsednica Vinske akademije Srbije, čak nisam ni znala da postoji Vinska akademija Srbije, od kada? Tako je, Vinska akademija Srbije postoji od 2015. godine, s tim da smo mi ovim poslom počeli se bavimo u 2011. gde smo radili kao asocijacija somelijera, vinara, vinogradara, a potom smo 2015. godine dobili licencu za održavanje najpriznatijih vinskih škola na svetu, WSET, i izrasli u Vinsku akademiju Srbije. Ja sam bila najsretnija kad sam videla prvo da još nije počelo vaše predavanje i da ste vi ovde ispred sale, a pošto mi nažalost nećemo imati vremena da poslušamo, a veoma interesuje, evo za naše gledaoce, o čemu će biti vaše predavanje? Čujem da su pitanje neke zablude o vinu, pa i malo nam otkrijte u čemu su te zablude. Pa da, iako je vinska kultura očito u vrlo velikom usponu kada je u pitanju Srbija, još uvek imamo nekih zabluda među potrošačima, ljubiteljima, na primer, sada se vrlo često mogu na policama i supermarketa i vinskih šopova videti boce sa takozvanim navojnim čepom, i naravno imamo i dalje taj stari čep od plute, i naravno i dalje imamo ljude koji misle da je ono koje je vino zatvoreno, to je vinska boca zatvorena sa plutom, mnogo kvalitetnije od one koja je zatvorena navojnim čepom, što je potpuna zabluda. U pitanju je zapravo ne samo trend, nego plutani čep ima jednu manjkavost, a to je da u vinima vrlo često može da izazove takozvani miris na čep, odnosno da pokvari vino, i to su u procentima nekih od 5 do 7% čak, da kažemo, procenata može da uništi vino, tako da neki proizvođači prelaze na takozvani navojni čep za vina koja se mlađa piju, koja treba brže popiti, ali nema veze sa kvalitetom vina. Je li to se odnosi na burad možda?
kako mislite vi, na koje su odložena da bude? Pa u principu da, generalno bure se koristi iz razloga, odnosno uglavnom je to hrastovo bure, ono se koristi da bi vino dobilo određenu aromatiku, da bi se lepo kombinovalo, da bi posebno crveno vino, naravno bela se vrlo retko drže u, odnosno odležavaju u buradima. Ne mora da znači da vino koje je odležalo u buretu izuzetno i kvalitetno. Dakle, to opet treba da ima veze sa onim koga je napravio, da zna kakvo je to vino i da li ima potencijal da odleže u nekom buretu. Tako da, isto je zabluda, znači ako je bio u bariku ili nekom većem ovaj hrastom buretu, da je automatski kvalitetno, apsolutno ne mora da znači. Kako da prepozna jedan običan potrošač, koji nas sad najviše i gledaju, dobro vino? Pa to je dosta teško. Moram priznati, dosta je teško iz razloga što dok ne probate vino, apsolutno ako niste do sada tako vino probali, ne znate ništa. Sigurno da je potrebno neko malo predznanja, ali ako i to nije, ako i to nemate, svakako treba birati vino ono koje se vama dopada. Znači, to je najbolji izbor kod svih ljubitelja vina. Etiketa je nešto što jeste lična karta svakog ovaj vina i naravno ona koja je napisana na srpskom jeziku će biti vrlo jednostavno videti šta je kvalitetno, šta je vrhunsko, jer to u dobrom delu i piše na etiketama. Međutim, obično treba ljubitelji vina da odu u vinske prodavnice, to je specijalizovane vinske prodavnice, i da tu nađu ljude koji su obučeni i da pitaju prema njihovim preferencijama, da im upravo taj prodavac i preporuči vino koje će se njima dopasti, ukoliko apsolutno ne znaju ništa. Tako da nije jednostavno baš za ljubitelja vina i da kupi neko vino tek tako. Da li kvalitetno vino generalno prati visoka cena? Ne uvek. U suštini, sama proizvodnja vrhunskih vina košta, tako da negde na kraju vino koje je i ovaj vrhunskog kvaliteta treba da ima i visoku cenu. Međutim, ta visoka cena može da bude i nekih 2000 dinara, 1500 dinara, možete imati jako lepa vina. Ali isto tako ne znači da ono od 5000 dinara da je više kvaliteta nego ono od 1500. Kažu da kada ostane trag u čaši ili neki mali talog od vina, obično naravno od crnog, da je to pravo domaće bez hemije, da li je to zabluda? Jeste. Iz razloga što crvena vina pre svega u toku svog odležavanja, prirodan proces jeste da se stvara određeni talog i naravno svaki proizvođač koji lepo neguje vina na vreme pretače, oslobađa se delimično tog taloga, tako da pravo crveno vino koje posle 4-5 godina, kada se spakuje u boci i vi ga otvorite recimo posle 4-5 godina, ne bi trebalo da ima taloga. Može da se desi da ima neku malu količinu, ali u suštini ne. Posebno što se nekad crvene vine infiltriraju i sa time ni ne dolazi talog, dakle oslobađaju se taloga, ali vina koje su izuzetno stara, dakle to je nekoliko decenija, odnosno preko jednu deceniju, tu može naravno da se stvori talog i to je prirodan proces. Ali to da mora da ima talog crveno vino i da je samim tim bolje kvalitetnije, apsolutno ne znači. Evo sad nam dolaze praznici i kupovat će se vina razna i raznog kvaliteta i raznih boja. Ono što preostane u flašama, kako da čuvamo? Kako najbolje čuvati belo, kako crno? Yes. To je odlično pitanje. Zapravo ne morate danas da popijete vino odmah kada ga otvorite, odnosno postoje razni takozvani zatvarači koji vam mogu na nekoliko dana sačuvati vino. Znači, ako jednostavno ne možete da popijete ili ste otvorili i svega 2-3 čaše popili, postoje takozvani silikonski čepovi sa malom vakum pupicom koju stavite, ispumpate vazduh i naravno uvek mora da bude na hladnom i tamnom mestu i ta poluotpražnjena flaša. Naravno, takvo vino ne treba se čuva više od 2-3 dana svakako, može da se ne popije u istom danu. Isto tako kod crvenih vina, ja čak kod pojedinih vina koje dobro poznajem i koje znam, otvorim
vratim pampur i tek posle dva dana ga pijem, jer bukvalno kod tih vina je potrebno i malo, što kaže aeracija, malo kontakta. Međutim, to može da se uradi i sa dobrom velikom čašom za crvena vina, gde sipate i neki 5 do 10 minuta ostavite da vino takozvano prodiše i onda da ga pijete. Tako da u suštini vino možete da otvorite, da ga ne popijete u istom danu, ali da upravo sa tim nekom vrstom čekova koje apsolutno ne koštaju puno, možete ih naći u svim specijalizovanim prodavnicama, je najbolji način da sačuvate vino za kada je otpražnjeno na svega par, na nekoliko dana. Koliko vino kvari voda, soda voda, mineralna voda i led? Jel vidim, mnogi stavljaju vino led. Da, velika greška, svakako to je. Što se tiče tog mešanja vode sa to jest mineralnom vodom, soda vodom, sa posebno belim vinima, jel tako? To je neka tradicija i jednostavno ja znam i puno vinara koji su vrhunski proizvođači vina i dalje konzumiraju tako vino, prosto su navikli na to, to je njihovo neko osveženje, ali svakako smo protiv toga iz razloga što vino, ako je dobro, prosto je šteta da ga pomešate sa bilo čim, da bi, jer uništavate. Ako vam se ne sviđa, bolje ga nemojte ni piti. Kada je led u pitanju, identična stvar. Dakle, ako želite pijete raslađeno vino, pripremite to vino na vreme, stavite ga u frižider. Ako baš nije, ako je toplo jako, a hoćete brzo ga pijete, možete čak i na desetak minuta u zamrzivač da ga stavite, samo nemojte da zaboravite da ga izvadite, da dobijete isti efekt. Tako da led, voda, apsolutno nismo za to mi koji se bavimo ovim poslom, ali kažem, nemam ništa protiv neke tradicije da se to ponekad kod nekih onako laganijih, kiselijih vina i uradi. Sada ja vas moram nešto pitati, a to će interesovati muški deo publike, pošto su sada umoditi neke dnevne proslave nove godine i onda muški sve dok žene pripremaju, tako malo lute, od kafane do kafića, šta je ono, šta oni najbolje da jedu uz vino i da malo ostanu trezni, da ih ne uhvati? Pa, vrlo čisto je to razlog zašto oni to pomešaju, jela, sa neko vino sa vodom, što kaže da bi kao duže ostali na nogama i da ih ne bi jako uhvatilo. Međutim, nema to nikakve veze, apsolutno onoliku količinu alkohola koliko unesete, zavisi od vas koliko možete to da podnesete ili ćete biti pijeni ili ne, jel? U svakom slučaju, moja preporuka je da vino ne pijete da bi se napili, nego da bi uživali u vinu i hrani. Svakom je mera različita, ali svakako nekih, ajde kažemo, jedna butelja u toku večeri sa dobrom odabranom hranom, mislim da neće imati nekih negativnih posledica, barem kod većine. Priprema vina, pretpuštanje vina u promet bila je tema predavanja profesora doktora Vladimira Puškaša sa Novosadskog tehnološkog fakulteta. Kako je to usko stručno predavanje, mi smo iskoristili priliku da saznamo neke pojedinosti koje bi možda zanimale naše gledalce koji imaju zasade vinove loze za lične potrebe, a žele da se u budućnosti ozbiljno bave ovim poslom. Treba stalno ljudima ukazivati na nove stvari i uvek im treba dati informacije o nekim novim stvarima koje su se pojavile, novim postupcima, novim sredstvima i tako dalje. Pa dobro, ovi su Fruške gore imaju vas na tehnološkom fakultetu, pa im nije teško, ali koliko generalno, dobro, u svakoj profesiji je uvek bitna edukacija i uvek treba nešto novo da se uči i tako, ali koliko se generalno oni odazivaju takve vrste predavanja? Kako kad? Češće je situacija da kad se javi problem, onda se dolazi kod nas. Kako ste vi zadovoljni? Vi kažete pratite već više od dve decenije razvoj vinarstva, vinogradarstva u Srbiji. Ja mislim da nikad brže se nisu podizali zasadi vinograda i nikad više vinskih kuća nismo imali. Apsolutno ste upravo, a hteo sam još malo pre na ono prethodno pitanje da kažem, znači sve veće vinarije imaju svoje stručnjake, zaposlene tehnologe koji o tome vode računa, a mi im ponekad u nekim segmentima dođemo kao servis. A što se tiče, pa da, jer nemaju sve ove vinarije svoju pogonsku laboratoriju ili kompletno opremljenu pogonsku laboratoriju, i onda im ovaj servis dobro dođe da dopune neke provere koje ne mogu kod sebe da urade. E da, apsolutno ste upravo, sada da se vratim na ovo poslednje pitanje, znači razvoj vinarstva, mi smo imali onu situaciju ratnih 90-ih godina kada su veliki sistemi propali, pozatvarani,
velike površine vinograda iskrčene, velike vinarije praktično uništene i nastao jedan vakum na tržištu i to su nadomestile male vinarije, a zatim vinarije koje su otvarane, ljudi koji su bili spremni, imali novca da investiraju u sadnju vinograda, izgradnju modernih vinarija, tako da zaista zadnjih 20-25 godina u Srbiji je procvat vinogradarstva i vinarstva, ne samo u površinama, u kapacitetima, već i u kvalitetu. E, upravo to bi bilo možda i neko moje završno pitanje. U odnosu na vinare, odnosno u odnosu na tradiciju uzgoja vinove loze i tradiciju pravljenja vina, kao što imaju Francuzi, kao što imaju Italijani, pa i Mađari, gde smo mi u Evropi? Mali smo. Jako smo mali, znači nije za poređenje uopšte. Zaista površine pod vinogradima koje su u Srbiji u bivšoj velikoj Jugoslaviji bile negde 60 do 80 hiljada hektara, sada aktivnih vinograda imamo ispod 10 hiljada hektara, tako da to te brojke dovoljno govore, ali zato kažem, razvijamo se, radi se na tome, država podržava i to u posljednjih par godina izuzetno dobro, i sadnju vinograda i izgradnju objekata vinarija i degustacioni sala i jednostavno u svim segmentima je podrška dosta intenzivna i jaka, tako da mislim da će jedan nivo solidni za naše trenutne potrebe biti dostignut. Mi smo i dalje dosta velik uvoznik vina, ali onda ćemo jednog dana biti izvoznik. Pa jesmo mi sada izvoznici, ali to su male količine, a kada je u pitanju uvoz vina, to se uglavnom bazira na segmentu vina jeftinih i srednje kategorije. Vrhunska vina se naravno uvoze u daleko manjim količinama, što ima logike, naravno zbog visoke cene i niže potrošnje, ali da li ćemo mi biti izvoznici, kažem, mi jesmo i sada izvoznici, jednostavno tržište funkcioniše, međutim mi nemamo zaista ozbiljne količine vina za izvoz, odnosno velike količine vina nam nedostaju za sobstvene potrebe. Ja sam rekla, bit će ono moje poslednje pitanje, ali neće jednostavno me nagoniti da vas pitam još nešto. A to je, možda nas neko sada sluša, ali ja sam baš pre nekoliko dana razgovarala sa jednim mojim poznanikom koji razmišlja o tome da krene sa zasadom vinove loze. Koliko je taj neki minimum u površinama i koliko godina treba da ti već imaš svoja prva vina da ponudiš tržištu? Recite tom poznaniku da se spremi za dugoročno investiranje bez ikakvog povrata, zato što sadnja vinograda, prvo koja je površina, pa recimo za, ako bi mislio na neku porodičnu vinariju, 10-15 hektara bi bilo sasvim dovoljno za jedan pristojan život. E sad tu se javlja, da, gde sadi, gde želi da sadi vinograde? Tamo negde južno. Aha, dobro, znači neka Šumadija recimo, je lepo, jako dobra geografska rejon za sadnju vinograd, odlično mesto, sigurno, mislim, ne znam naravno lokalitet, ali Šumadija je jako kvalitetna. Velika investicija i naravno negde 3. ili 4. godine imamo neku prvu berbu, znači dotle samo ulažemo, ulaganja u vinograd su ozbiljna, jeste, postoje subvencije. 4. godine prvi rod koji je ono, zavisno od sorte do sorte, ali nije, bog zna, nekog kvaliteta vino, pa tamo 5., 6., 7. godine se bere grožđe koje daje vino dobro kvaliteta i onda krećemo sa nekom ozbiljnijom proizvodnjom vina, kvalitetnih vina, onda pričamo o kvalitetu, a dotle samo se ulaže. Šta reći za kraj, sem čuvene latinske izreke in vino veritas, što će reći u vinu istina, ali u mnogim zemljama se koriste slične izreke, kao što Danci i Holanđani koriste izreku deca i pijanci govore istinu. Englezi bi rekli šta trezvenost skriva, pijanstvo otkriva. U Španiji se koristi ona čuvena kad vino uđe, tajna izađe, a kod nas pijan govori što trezan misli. Sve u svemu, vrlina je u istini, a istina je u dobrom vinu.